Dragi gledalci, evo nas u još jednoj epizodi Data Mind podcasta. Današnja epizoda ima veoma interesantan naslov, a to je da li podaci mogu da imaju suverenitet, a.k.a. čemu služe državni data centri. Sa nama danas imamo priliku da ugostimo dva gospodina koji su zaista dosta u ovoj temi sa strane države svakako. Danilo Savić koji je direktor Data Cloud Technologies kompanije, u narodu poznatije kao državni data centar, verovatno će to ga pratiti do kraja života, i Boban Mihajlović koji je pomoćnik direktora za kancelarije za IT i e-upravu i koji je direktor sektora za državne data centre. Tako da, hvala vam puno na što ste se odazvali ovom pozivu. Hvala tebi. Hvala. Mislim će biti jako interesantan podcast, to sam siguran, tako da bih volio da pustim Danilo, možemo krenemo sa to. Dačo. Bolje to, Dačo. Ajmo Dačo, odmah da krenemo. Ozbiljna gospodina, ja rekao, majko, gde mi je kravataca? Šalimo se malo. Hvala ti, hvala pre svega na pozivu, nama je jako drago da mi smo pre svega inženjeri, onako radimo tamo u rudniku, što bi ja rekao, ali smo svesni da moramo i da ovo prezentujemo i čini mi se da će nam to ići ovako, pogotovo u opuštenoj atmosferi. Pa ništa, evo rekao si u uvodu, znači ja sam direktor kompanije trenutno Data Cloud Technology, koju je osnovala Vlada Republike Srbije sa idejom da se bavimo komercijalnim korisnicima u državnom data centru. Ako bude malo vremena ili ako bude zanimljivo, mislim da je to ljudima zanimljivo. Jeste. Jer to je nešto prvi put što se desilo u Srbiji, kad smo predložili tu ideju da u državnom data centru, sam naziv mu kaže, to nekako svi ljudi misle, jel to sad državni podaci, ali ideja je bila vrlo jednostavna, država investira nešto i nije ni tajna, znači država je investirala već 60 miliona evra dole u državni data centar, ali smo mi pre svega razmišljali kako da to bude održivo, kako da, znaš, najlakše, nije nama lako da izdvojimo 60 miliona, ali možda se izdvoji, ali poenta je da recimo, evo, pošto imamo, 14 megavata je ukupni kapacitet, nekih 1000 rekova, i u punom kapacitetu to troši 1.000.000 evra struje. Znaš, treba neko zaradi milione, znači tih 60 miliona već je potpuno nebitna investicija, ako mi imamo samo 1.000.000 evra za struju. Znači, nego moramo i da pravimo pare. Znači, to je bila neka ideja i u tom smislu je država, odnosno Vlada Republike Srbije osnovala taj DOO. Znači, mi smo na tržištu kao da je sreća nas trojica, da smo to... Šalim se, znači, Vlada je, normalno, država je vlasnik 100% kapitala, ali poslujemo kao DOO, uplaćujemo dobit 50% kao bilo koje drugo preduzeće i to je, čini mi se, onako super priča. Ja odmah kretao sa poslom, da se predstavim, završio fakultet mašinski u Kragujevcu, prekvalifikovao se, da kažem, IT-evac, to sve bilo u prošlom veku. Evo, iz 25 godina u IT-u, najviše u bankarstvu, u financijama, bio sam i u nekim korporacijama, bio u gradu Kragujevcu, čak obavljao jednovremenu funkciju, tako da, evo, već 3,5 godine na čelu ovog preduzeća i onako, posle ćemo pričati, ovako, baš sam srećan što sam tu. A vidite, to prvo mislim da se može se povežati, ono kao bankar i onda kao prva stvar koja je bila, hajde vidimo kako mi još zaradimo pare. Da. Tu sam deformisan izgleda, 15 godina sam bio u banci i onda ne vredi, više nema, samo zaradimo neku lovu. Ja isto tako kad uđem negdje, pričam sa kolegama uvek kao, vidiš, šta može se automatizuje ovdje, da ne moramo sve ručno da radimo, znači u stvari. Nema, čovjek se deformiše u nekom trenutku svog života i to je to. Bobane, isto kako možeš ukratko samo se predstaviš i čime se zapravo šta to zapravo tvoja pozicija znači kada ovako ljudi čuju? Dobar dan, i moje ime, jako mi je drago da sam gost vašeg podcasta danas. Moje ime je Boban Mihajlović i ja sam pomoćnik direktora kancelarije za IT i e-upravu. U kancelariji sam nekih 5 godina trenutno, znači prethodnih imam radno iskustvo, po zanimanju sam diplomirani inženjer elektrotehnike sa radnim iskustvom nekih 22 godine. Prvih 17 godina radio sam u javnom komunalnom preduzeću vodovod i kanalizacije u Kragujevcu i zadnje 4 godine pre nego što sam napustio vodovod bio sam tehnički direktor, tako da sam na poziv tadašnjeg direktora kancelarija, sada ministra Mihajla Jovanovića, došao u kancelariju za IT upravu i pokazalo se da je to bio pravi potez za mene kao inženjera i za moju karijeru generalno, tako da sam prethodnih 5 godina prvih nekih 6 do 9 mjeseci pratio samu izgradnju, odnosno završetak državnog data centra, a onda na kraju ostao i
u njemu da radim i da brinem o državnim podacima, odnosno o podacima državnih organa. Pa toliko otprilike. Tako i ovo kad Danilo kaže, on je bio bankar, pobegao je možda iz ovog bankarstva kada je u pitanju novac, ali generalno ja volim da kažem za nas da smo mi moderni bankari, jer u stvari brinemo o podacima. Znači sad više neko čuva novac, neko čuva dijamante, zlatne poluge, to se čuva u banci, mi čuvamo nešto što smatramo da je mnogo vrednije, jer to su podaci, tako da, ajde, možemo da kažemo da nije pobegao iz bankarstva, ostao je u sferi bankarstva, sad čuva podatke na neki pravi način. Na kraju krajeva, izvinim što te prekidam, pa i novac je sad podatak, niko od nas ga u džepu, ja imam po 2-3.000 u vrh glave, a sve ostalo imam kao na nekom bankarskom računu, i tamo vidim neku zapravo samo cifru, a ta cifra je isto u državnom data centru. Skoro mi se desilo, treba da platim kako se zove nešto, neki račun, to je nešto sitno bilo, tipa fazom 534 dinara. I u fazonu ko imamo karticu, ko ne primamo karticu. Ja bukvalno u novčaniku sam imao 534 dinara, tačno dinar. I rekao sam, evo sad je to, ali to znači je to ono više... 8% svetskih transakcija su isključivo kešu, sve ostalo je elektronski, tako da... Zanimljivo isto ima fora, da ne znam, malo ljudi zna da kad se ode u inostranstvo, mnogo manje provizija se plaća sve karticu, nego se diže sa bankomata novac. To je 0,5%. Luksuz je, neke zemlje, ja mislim, nordijske su čak zabranjene skroz keš uopšte, znači, tako da... Tako da, evo, odmah se pokrenuli. Već smo stigli da love. Da divergiramo. Okej, ono što bi si teo, kažem, volio bih malo da damo čitavu tu priču. Rekli smo kao, mislim da si dao super šlagvort, Boban je vezano za data centar izgrađen. On je izgrađen u decembru 2020. godine. Međutim, priča je krenula i pre 2018. ali 2018. zvanično tad bio usloven ta neki, ajde kažemo, kako se zove, izmena regulacijnog plana, pa da se dodelilo zemljište za izgradnju plana. Tako da, za izgradnju data centra. Tako da me zanima, Danilo, mislim da ti možda daš onako malo širi osvrt kako je izgledala čitava ta priča, kako je se uopšte krenulo sa tom idejom, zbog čega se krenulo i kako je izgledalo taj neki proces, šta su bili ti neki izazovi koje ste imali? Da, šta je tu zanimljivo, evo jedna narodska ovako priča, ja sam spletao nekih čudnih okolnosti, iako se nikad politikom nisam bavio, bio član gradskog veća i obavljao grada Kragujevca na poziv tadašnjeg gradonačelnika Raleta, i bio je neki veliki projekat, kineska donacija, gradski data centar i to je bilo i zanimljivo tih, čak je bila i neka malo veća ovako, mogu i tu zanimljivost da ispričam kasnije. Odjednom se u narodu počela priča u Kragujevcu, bar gradski data centar, državni data centar, oba u Kragujevcu. I mi smo uradili taj gradski data centar uz pomoć te kineske donacije i ja sam tako učestvovao, kažem, u projektu da mom gradu nešto vratim. U međuvremenu, nakon toga, kancelarija je osnovana kada? 2017. 2017. da. Nakon toga, znači, se osnovala i kancelarija, s Mihajlom sam se poznao i ranije, tadašnjim direktorom, sada ministrom i tako. Pričali smo, videli kako sad to i na nivou grada i rodila se zapravo ta ideja da faktički treba država da ima neki državni data centar. Kancelarija je onda krenula užasno da brzo, i vi verovatno znate da smo mi sada po listi Ujedinjenih nacija 40. zemlje na svetu po stepenu digitalizacije i 10. po brzini razvoja digitalizacije, ali ja stvarno imam sreću, pošto sam ja, od kada sam se prekvalifikao iz mašinca u IT, bio sam vrlo loš programer. To će ovim mojim drugarima da gledat će me na podcastu, da znaju da sam bio najgori od njih i onda me je bilo sramota budem najgori jer sam mislio da nisam najglupši. Onda rekao, ajde sada da počnem se bavim tim sistemskim delom IT-a, mreže, data centri i tako dalje. I krenuo sam time se bavio i meni je jako drago da je Mihajlo prepozno skapirao, naravno bio je direktor IT-a Pošte, zna šta je infrastruktura, najmanje kao ja, odnosno mnogo više od mene. I mnogo mi je bilo drago što me je podržao, što je shvatio da razvoj servisa o kojima ćemo kasnije pričati ima ih mislim da ako nemaju stabilnu osnovu, ja to gledam ovako prosto, ko sad ne znam, kad bi ja napucao u mojoj dnevnoj sobi neke kožne garniture, neke vinske frižderčiće, ludnica, a meni dole, ne znam, neko blato ili nije, čak nemam temelj ili nešto. Tako, i može, naravno, super dnevna soba, super, stavit ćemo neku prostorku dole, perski tepih, a u suštini koliko će to da traje? Jako malo. Znači, mi smo uspjeli da ubedimo i da kažem vlast koja je trebala da novac, vladu da ne možemo bez državnog data centra, da ne možemo bez mreže, bez optike, bez ovoga, onoga, što je jako teško.
Znaš, jako je to teško jer se to ne vidi. Da. Servisi se vide. I servis mjesec dana sednemo, radimo nas 100, 300, 1000 i napravimo servis i vidimo servis i to je super. Kako narodu objasni šta je uopšte data centar? Evo mi ćemo danas pokušati čemu to služi. Ali evo mali uvod sam dao kroz ovaj možda. Da, ako sam dobro razumio, to jeste bio neko kredita Svetske banke zapravo deo bio, ili zapravo standardizacija kasnije. Ja mislim da to sve iz novca budžeta. Mi smo prvi novac za idejno rešenje, ja mislim, dobili od Ujedinjenog kraljevstva, nekog fonda iz Ujedinjenog kraljevstva, takav je bio početak. Ambasador Kifer je tada bio jedan mali, niži rastom gospodin, ali veliki gospodin. I kad smo mu tu ideju, da kažem, predočili, on se tu oduševio i tako mislim da nam je dao prvi neki novac za izradu idejnog rešenja. Pod uslovom da se objavi, ne znam, u nekom londonskom časopisu poznatom taj tender ili kako se to zove. To je bio prvi novac. A posle država, a to je anegdota oko Svetske banke, kad su novinari napisali umjesto gradskog data centra, ja sam dao neku izjavu, pa sam rekao Huawei, Kinezi, i oni su napisali za državni data centar. I onda su ovi Svetske banke zvali, jer su i oni isto tu pomagali u državnom data centru. I kao, otkud sad Kinezi, šta je ovo? Tako da su novinari napravili nekim, a možda sam ja rekao. Kao da ne bude sve da je novinare, mada. Kao, ako mi nek mi prosti ljudi. I ono što mi isto zanima jeste kako se zove, generalno pričamo uvek o toj nekoj tehnologiji, ali ta tehnologija na kraju treba služi i građanima. Sad zanima me kako je, mislim, ti si Bobojne Kragujevčan, kao što smo rekli, mislim, radio si, čitao svoj životni vek, do nisi došao kod IT kancelariju, tamo si se školovao, odrastao si. Koliko je tebi bilo, koliko je bitno za grad Kragujevac, koliko je bitno za njihove građane, koliko su ljudi ponosni što je državni data centar baš u Kragujevcu? Pa evo, ajde prvo da se vratimo, u stvari da nastavimo Dačinu priču, otkud uopšte data centar u Kragujevcu. I sad mi volimo nas dvojica često da se šalimo ovako kad smo na nekim javnim nastupima i sad kad se ljudi pitaju otkud državni data centar u Kragujevcu, mi Kragujevčani kažemo normalno, a gdje bi drugo nego u Kragujevcu, to se podrazumeva, bar iz nekog našeg ugla, bili smo prva predstavnica, prva škola, prvi ustav, prvo pozorište, sve u Kragujevcu i onda je iz našeg ugla bilo logično da prvi data centar bude u Kragujevcu, ali nismo se pitali samo mi Kragujevčani, pitala se struka i pitao se standard. Da. A standard kaže da, obzirom da već postoji jedan državni data centar u Katićevoj koji je osnovala kancelarija, jednostavno brzina razvoja je već prerasla kapacitete tog državnog data centra i onda se došlo na ideju da su u stvari napravi stvarno jedan ozbiljan data centar koji bi bio i, ajde kažem, neki način u početku disaster recovery, a onda posle toga da preuzme, da bude primarni data centar. Jer svaka ozbiljna i kompanija, kamoli država, čuva svoje podatke na najmanje 2 mesta. Iz tog razloga je moralo da se izabere još jedna lokacija koja je fizički udaljena u odnosu na Beograd i Kragujevac je u odnosu na Beograd na drugoj tektonskoj ploči, što je jako bitno zbog eventualnih potresa, da se 2 data centra ne nalaze na istoj tektonskoj ploči. I treći jako bitan razlog, ovaj koji si ti pomenuo, jeste u stvari da je Kragujevac univerzitetski grad. Jer u ovako jednom sofisticiranom objektu moraju da rade visoko obrazovani kadrovi i jednostavno taj svemirski brod moraju da znaju da voze neki inženjeri. Tako da je između ostalog Kragujevac izabran iz tog razloga. Sad... Budi na čemu si, mi Kragujevčani smo uvek patili što nemamo reku. Odnosno imamo malo neku reku lepencu, a jedan od uslova je bilo da to područje na kome se gradi Tier 4 data centar nije smeo da bude poplavljen prethodnih 100 godina. Znači da ima istoriju neplavljenja 100 godina. Ja kajem, evo, a inače Kragujevac je jedinstven što je grad od 200.000 stanovnika jedin u Evropi koji zapravo nema ozbiljnu reku, jer su se uvek gradovi pravili oko reka, to je vrlo istorijski gledano, a mi oko zastave. Da, a onda kad se došlo do izbora lokacije same, tu je bilo jako bitno jer sama lokacija morala da ispunjava neke uslove standarda. Također, jedan od njih jeste ovaj koji je Dača rekao, znači da nema 100-godišnju istoriju plavljenja, da nema 100-godišnju istoriju zemljotresa, čak i nije smela da se nalazi na međunarodnim koridorima letova. To je jako interesantan podatak. U radijusu od 400 metara ne sme da se nalazi hemijska industrija, u radijusu od 800 metara ne sme da se nalazi namenska industrija, u radijusu od 1600 metara aerodromi, železničke pruge. Znači sve su to preduslovi pre nego što uopšte počelo da se razmišlja o tome
gde će da se gradi data centar. Kad se našla konačna lokacija i kad smo imali idejno rješenje, onda se krenulo u fazu projektovanja i izgradnje. Tako da eto zašto, kad se neko pita zašto baš data centar u Kragujevcu, iz tog razloga. Jako zanimljivo, to stvari zapravo je malo mesto pored zapravo Kragujevca, kako za zvanično ako gledamo. Da, Jovanovac tako piše i na Oraklom. To sam baš namerno zbog toga i pomenuo. I borimo se kao lavovi da to uklonimo, ali verovatno je neko tamo iz korporacije zapravo, znate, to u Google. Ne, znate kako, da, upravo to se i desilo. Ne znam, znate tu priču zbog čega. Baš sam pričao s ljudima iz Orakla šta se desilo. Oni su bili pripremili sve da bude Kragujevac. Ceo marketing plan, sve pripremili i došlo to do nekog indica, kako se zove, koji je bio support, koji to otvara i on je googlao i vidio da je prvo mesto koje je naslanjeno to. Njemu sve jedno, Jovanovac Kragujevac nije čuo ni za jedno ni za drugo. I ovi iz Beograda ofisa stvarno bili poludeli ljudi. Znači, oni su morali prijetno da daju Bogovac, onda mislim para u izmenu marketinga sve. Zato što je bukvalno samo im je stiglo, otvorili smo, su se bili borili. Pritom, to možemo pričati isto kasnije. Dobiti takav status u okviru Orakla je jako, jako teško. Jako teško, da. A to mislim malo ljudi zna, to je 4. ili 5. ja mislim centar jedini u Evropi koje možemo... Šta je interesantno, još jedna anegdota, kada smo krenuli priču sa Oraklom, projekat je nazvan KV01. Sad mi Kragujevčani, kakve veze sad ima KV, odmah se asocira na Kraljevo, i u stvari jeste bilo Kraljevo. Suština da Oracle daje projekte po imenu najbližeg aerodroma. Stvarno. Da, znači nismo imali sreće ni da se zovemo u projektu Kragujevac. To tad bio vojni, rekao se malo tu, ali dobro. Dobro, dešava se. Lađevci su onda pored Kraljeva i to je... Tako, to je bio razlog. Ne, ima to, ja mislim, to kad ljudi nisu ni svesti, tih anegdota ima na svetskom nivou, ja možete veriti. Ja sjećam studentska organizacija, mi su kad smo bili u jednom trenutku primjemo, pošto su, kako se zove, bili tad kao Ekaterinburg i Sankt Petersburg. I sad gledamo uvek da bude to nešto blizu jedno drugo. To je bilo pre 20 godina. I sad ova osoba koja je gledala tada bila koju bordu internacionalnom organizacije 50.000 ljudi, nije lepo konsultovala bila mapu, mislila da je Ekaterinburg zapravo Sankt Petersburg. I onda primimo mi njih uz članstvo, iskontamo da prvi sledeći let je zapravo 1000 km udaljen od njih. I onda ajde primimo još neke između, kao univerzitetske centra, ne može niko da putuje tamo. Tako da tih priča ima, ja mislim, milion može da se priča. Ali upravo, kažem, super smo napravili te neke, kažem, uvod i sviđa mi se i volio bi da nastavimo s ovim nekim zapravo zanimljivim stvarima da pričamo. Ali upravo to jeste negde, kako se zove, kapaciteti državnog data centra. Mislim da bi sad malo uđemo malo u dubinu i da objasnimo ljudima taj neki, da mislim to je isto jako bitno negde da demistifikujemo šta se to dešava. Ja sam deo radne grupe za pisanje nacionalne strategije i nešto da se svi slažemo jeste ta infrastruktura. Mi pričali smo infrastruktura, nije samo, čak su pričali infrastruktura u smislu čak i putevi su infrastruktura za razvoj AI ako pričamo o razvoju autonomnih vozila. Mada ono što znam i negdje ponovo iz pouzdanih izvora da kada imate dobre puteve čak bolje za razvoj AI vozila, jer onda nauči na sve da kako se zove mogu da koriste, ali pričali smo o tome da je dalje razvoj državnih data centara jako bitna, kako se zove, i strateški cilj s jedne strane, s druge strane i mere koje tu postoje. Zanima me koliko je državni data centar, Bobane, bitan za funkcionisanje državne uprave, s jedne strane, i s druge strane, zašto je bitno i dalje razvijati kapacitete, da ne bude samo kod zove Katićeva i kod zove Kragujevac, nego možda još nešto više? Jasno. Pa, kao pomenuo si automobile koji su autonomni generalno, oni moraju da se voze po nekim putevima, odnosno ako hoćete da uživate da vozite, onda trebate voziti po autoputu. Ako imate dobru mrežu saobraćajnica, onda imate dobar saobraćaj, brz saobraćaj, nemate gužve, nemate zastoja. Ista priča je i sa data centrima. U stvari, imati jedan data centar znači imati ozbiljnu infrastrukturu koja je u stvari podrška svemu onome što se dešava, a što građani generalno ne vide. Tako da svi oni podaci državne uprave, svi podaci na portalu e-uprave koji se vrte i sve one usluge i servisi koje mi pružamo, u stvari svi ti podaci nalaze se kod nas u državnom data centru i uopšte razvoj i digitalizacija Srbije kao zemlje jako je, državni data centar je zahvalan tome generalno, tako da zaslužan za to, jeste, primarno. Jer vi možete da imate odličnu ideju, možete da imate odličan servis, ali ako taj servis nema hardversku podršku, odnosno infrastrukturnu podršku, vi ne možete tako nešto ni da realizujete. Evo što je jako bitno, što je isto država prepoznala, a onda su svi komercijalni korisnici uključili u celu tu priču. Kragujevac i Beograd su na nekih 120-130 km fizičke udaljenosti, treba
trebalo to povezati optikom, imati brzu komunikaciju između Kragujevca i Beograda, a onda dalje u Evropu i svet. Tako da je država samo za potrebe državnog data centra, odnosno potrebe državnih organa, izgradila 2 optička kabla, odnosno 2 privoda nezavisne trase od Kragujevca do Beograda, tako da sa 144 vlakna svaki, tako da mi sad imamo nezavisnu komunikaciju u odnosu na ostale provajdere, a kod nas komercijalno, to Danilo može i mnogo bolje od mene, znači svi provajderi koji u Srbiji rade posao su tu. Tu je i Telekom, i Telenor, odnosno sadašnji Cetin, i Sox, i Orion, i A1, znači jednostavno svi provajderi pružaju usluge komercijalnim, a i državnim korisnicima u data centru. Posle to isto je povezano i sa Novim Sadom, onda da se nastavi. Tako je. Znači od Beograda dalje posle ka Evropi svetu, odnosno to je zaista super. Iskreno nisam taj znao za optičke kablove. Skoro, da. I svi državni organi, da kažem, najveći deo državnih organa je prepoznao značaj državnog data centra, sigurnost koju pruža on u čuvanju podataka, i većina ministarstava i veliki broj državnih organa sad već čuva svoje podatke kod nas u državnom data centru. Ne, Ministarstvo sporta i ekologije, ali nije do nas. A to su mladi, kako se zove, uvek sa sportom, tako da to uvek, više su mladi, sad ranije bilo sport i mladi, tako je bio Udovičić. Ono što je bitna stavka jeste, jako zanimljiva stvar, nisam znao za to, svakako negde i delimično jeste, ta infrastruktura je bitna i za dalje istraživački rad, kako se zove, i za bilo što bismo dalje krenuli da radimo i spoj novih i tradicionalnih tehnologija u korišćenju modernih tehnologija, kako zove svakako. Ali ono što me isto zanima jeste, pročitao sam da je državni data centar jedan od 8 centara u Evropi samo. Nisam da je toliko mali zapravo broj centara, mislio sam da ima veći, najiskrenije, koji ima sertifikat za klasu 4 prema kako se zove, standardu EN 50600, ako se dobro sam izgovorio kako se zove. Da, tako da to me zanima šta to zapravo znači, kako se da možda objasnimo. Mislim da veliki broj ljudi koji se bavi tehnologijom ne razume, osim naravno ako se ne bavi baš data centrima, sigurno se to razumeju, ali veliki broj čak i IT kompanija mislim da ne razume do kraja šta to zapravo znači i kakav je onda to benefit za kompaniju koja bi mogla tu da stoređe. Vidi, ja sam naučio, ja ću oko tih benefita posle kad treba prodam uslugu, ali ipak bi ovo Boban dao na ovo pitanje, jer je on vodio taj projekat. Godinu i po dana smo radili na tome. Između ostalog zbog toga i tako mali, to nije ni jeftina priča, ali nije samo što jeftina ili nejeftina skupa, nego što je ogroman posao. Pa ipak Boban će, ja sam naučio na pamet, mogu to da ispričam. Pa ono što je bitno napomenuti jeste da prvo sama proces certifikacije, kao što Dače rekao, traje skoro godinu i po dana i sertifikovani smo od strane renomirane evropske kuće TUV, koja je najpre pregledala svu dokumentaciju koju je njima dostavljena na uvid i proveru da li naš data centar prvo projektno odgovara uslovima za klasu 4. Čisto da objasnim šta znači klasa 4. Znači, klasifikacija data centara je po evropskom standardu, ovaj koji mi imamo je evropski, obzirom da smo i u Evropi. Znači, postoje 4 klase, 1, 2, 3 i 4, koje su pandam, ajde da kažem, američkom standardu tier 1, 2 i 3 i 4. Klasa 4 je najviša klasa koju jedan data centar može da ima i prvenstveno se bazira na 3 najbitnije komponente u svakom data centru, to su napajanje, hlađenje i telekomunikacije. Sve ove komponente su 2N redundantne. Sad šta znači to 2N redundantno? Mi smo pokušavali da nađemo adekvatan prevod za to, ali jednostavno nismo uspjeli da ga nađemo. Ako kažemo sve duplo, možda je to najbliža reč, ili rezervno, da imate za sve još jedan rezervni, možda i to, ajde na neki način da se shvati, ali evo čisto da razumete kako to funkcioniše. Naš data centar je dizajniran da ima 6 modula i 14 MW instalisane snage što se tiče napajanja. U tih 6 modula svaki modul ima 2 MW instalisane snage, gde je 1 MW za IT i 1 za hlađenje. Da biste vi napajali tih 2 MW u jednom modulu koji su nezavisni jedan od drugih, vi morate da imate trafostanicu koja ima 2 MW, ali morate da imate još jednu trafostanicu sa još 2 MW u slučaju da se desi da dođe do otkaza jedna od njih, da ova druga može da preuzme kompletno napajanje.
Sad, u slučaju da se desi da dođe do otkaza jedne trafostanice, mi morate da imate dizel agregat koji će startovati odmah i napajati ta 2 MW. Međutim, u udvajanoj redundanciji morate da imate još jedan dizel agregat, što znači da mi u udvajanoj redundanciji za sve imamo po 2 trafostanice, 2 dizel agregate i ajde da kažem 2 OPS, znači sve po 2 MW. Tako je. Da li sada primjerno sekundarna, tercijarna, kako se zove vrsta napajanja, nebitno, mora postoji duplo za sve. Duplo, tako je. Tako da, što se tiče napajanja, tu smo udvajano redundantni, ista priča je i za hlađenje, i sada da ne ulazim u neke tehničke detalje, hlađenje pomoću chillera, INRO jedinica kada su u pitanju mini moduli kojima se nalazi IT oprema i hlađenje rashladnim ormarima u prostorima u kojima se nalaze UPS-ovi i u tehničkim prostorima. Sad, znači, to je prvi deo. I što se tiče optike, baš ono malo što sam pomenuo, znači u državnom data centru sva optika, da li je državna ili komercijalna, ulazi sa dve potpuno nezavisne trase, sa 2 potpuno različite strane u državni data centar, jednostavno ispod zemlje ulazi u jednu provajdersku prostoriju, sa druge strane objekta takođe ispod zemlje ulazi u drugu provajdersku prostoriju i onda iz svake provajderske prostorije do svakog reka se pruža mogućnost da koristite ili jednu ili drugu stranu optike. U slučaju da dođe do otkaza jedne strane, odmah se prelazi na drugu, to jednostavno korisnik zbog brzine prebacivanja i ne primeti. Tako da su to 3 jako bitne komponente vezane za svaki data centar i tu smo mi udvajani redundantni po ove 3 osnova. Sad, šta je jako bitno vezano za ovaj standard koji smo pomenuli? Mi smo dobili najvišu klasu prvo za projektovanje, znači da smo projektovali po klasi 4 za sve ove komponente koje sam vam pomenuo, zatim da smo izgradili to kako smo projektovali, znači ispoštovali smo projektni zadatak u potpunosti i na kraju da ga upravljamo po klasom 4, na što smo, ajde da kažem, nas dvojice i ceo naš tim najponosniji generalno, jer, ok, tako je. Projektovanje je one time, znači posao, nekoga iz projekta, ne pocenjujem, naravno, vrlo bitan, vrlo važan, izgradnja je isto, pravi se 15 meseci, čini mi se. Ali loše mi se bavite kontinualno posao. Ovo je kontinualno nešto i pogotovo sa mladom, nas dvojica imamo 50, ali sva ostali 50 ljudi, znači su deca s fakulteta, 40 sigurno smo uzeli ljudi s fakulteta, dečice i njih onboardovali, najbolje što znamo, uz veliki rad i to je jedan kontinuirani proces koji stvarno... Ja mislim da se jako veliki broj isto i državnih, isto drugih kako se zove, ajde kažemo, organizacije pod državnom lupom, a to mogu da budu sad mogu da budu instituti, mogu da budu, nemam pojma, neki razvojni centar ili šta god, da oni taj proces sertifikacije do kraja ne shvataju koliko to zapravo ozbiljno i celishodno, a s druge strane da bi se neke stvari u modernom svetu koristile, mora postoji da čak i, što kažete, da mora bude da institucija sertifikovana za neke stvari. Ne može samo da se neko bavi razvojem nečega, to može svako da se uzme se bavi, ali ono što razlikuje zapravo kvalitet, kada pričamo o međunarodnim standardima, jeste ta neka sertifikacija na kraju, zato što neko garantuje svojim, kako se zove, svojom kompanijom, svojim renomeom, da ste vi sertifikat. To ti lična karta, to ti diploma, to ti neka ulaznica, da budemo linci, izvini, prekidao sam te. Slovno. Normalno, ovo je najbitniji sertifikat, ali isto tako mi smo krenuli od 9000-arke, 27.001, 27.701, PCI DSS, znači za kartični sistem, SOC 2 koji isto, Ernst Young nas je tu, i to je isto jedan vrlo kontinuirani proces. Mi sa Oracle ne bi mogli da pregovaramo, ajde najotvorenije danas to mogu da pričam, kad smo prve imali pipkanja, što bi ja rekao, znači neki kontakte, ulaznice uopšte, 9000-arka i 27.001, da vidi uopšte s kim pričaš. Ako ti to nemaš, ako nemaš svest, tako ne pričam s tobom. Mi smo srećom, bukvalno od početka imali tu svest i ovaj onboarding koji sam ja pomenuo mladih ljudi, nama je pomogla standardizacija, jer mi smo inženjeri, nije to samo ono da stavimo, ne zalep, sad se to urami pa se stavi ovaj sertifikat, nije poenta u tome. Mi smo hteli namerno tu da nas sertifikuje, jer znamo da će da nas iscedi, da bi ta deca i mi sa njima brže rasli, ali kvalitetno, ne samo brzo, nego kvalitetno, da nas neko protrese, što kaže.
Da, ja mislim da je to jako bitno, ono što se malo pre misli negde, ajde provejava to, ali to je mislim da je upravo to, koliko god pričamo institucije i sve ostalo. Institucija, znači na kraju dana se bazira na ljudima koji rade u institucijama. Ljudi to zaboravljaju, mislim ne skoro nas, nego globalno zaboravljaju. I sad ako imate dobre i jake lidere, u tom smislu koji imaju malo šire shvatanje svega toga i šta je, toliko će biti jaka ta institucija. S time da sutra kad se promeni lider, ta institucija ne znači će nastaviti da bude jaka ili da neće biti još jača. I to zavisi zapravo tih ljudi, ali ti ljudi... Da li je napravilo sistem, da li je ta ekipa napravila sistem? I to je to, znači nemaš sad kako se zove. I ne samo to, nego nismo mi samo dobili standard, stavili smo ga na zid i to je to. Ne, svake godine, za svaki od ovih standarda je proces resertifikacije, provere, godišnje provere, a onda na 3 godine imate proces resertifikacije da dokažete da ste zadržali sve one klase. Jer jedan od ovih standarda koji je Dača naveo, trebalo nam je recimo po 6 meseci za neke i 5 standarda samo kad nabrojite za koje radite nekih 6 meseci, neki čak 9 meseci, neki smo morali da radimo i u paraleli, je jako veliki posao i dobra je stvar da su mladi ljudi oko nas uspeli da shvate značaj standarda, da to ne pišemo samo da bismo pisali da bi ostalo mrtvo slovo na papiru, već jednostavno da te standarde poštujemo i onda znamo da smo na pravom putu. Ja mislim da ono što, u ovom trenutku ne znam koliko postoji sad sve stanovišta isto države, ali to je mislim ono resurs koji sad te neki, aj kažemo, neformalni resurs, a to jeste, znači jedna stvar je specifična sertifikacija, ali taj mindset ulaska u proces sertifikacije, nešto stvarno mislim da će državni data centar moći toliko toga da pruži ostalim, a pogotovo ako pričamo, doći će do regulative AI-a, već AI postoje neke stvari kako može da se koristi. U medicini ne može tek tako da se koristi bilo kako rešenje. Možemo i da hoćemo da razvijamo, ako nije ta institucija sertifikovana, da može da u medicini se bavi time, sve što ona proizvede zapravo će biti ništavno. Možemo stavimo, hoćemo... To je za mene, Alex, normalno. Ali jeste i... Ali opet kažem, ovo samo da i tebi bude jasno i svima, znači mi stvarno to nismo sad pisali, da nađemo neke konsultante da nam oni ispišu, ne znam. Ne morate vi. Evo jedna anegdotica. Ti biš bio kod nas udat? Da. I sad imamo one sale za sastanke, normalno na kraju je kuhinja, a ja vidi se da sam čest posetilac kuhinje. Isto kao ja. I ja krenuo do kuhinje i čujem neku svađu. Iako ono dobro ne svađu, nego čujem malo, da kažem, povišene neke tone. A mi smo zapravo forsirali naše ljude da napišu, naravno u skladu sa pravilima, ali da vide da li mi to primenjujemo i ono što ti predložiš kao neko ko radi kao inženjer u operativnom centru ili inženjer u infratimu ili ono, da nam oni zapravo predlože da to što radi na osnovu, naravno upustava kako se radi oprema, trala, ali našim rečima, da ne bude sad to došao konsultant napisao i mi kao usvojili, stavili pečat i došao neki to. Ne, da bi mogao da braniš taj proces, ti mora ga pišeš, mora da učestvuješ, moraš da, ok, imaš neki template. I onda su se oni tu prepirali, ja šta je, ko čiča, malo da vidiš šta je, i onda shvatim da je zapravo jedna lepa rasprava, da li ovo treba levo ili desno, znaš, to je meni baš onako bilo puno srce, to je bilo na samom početku. Na samom početku, tako je. Odavno. Ali samo da ne zaboravimo, jer je po meni ipak najbitnije kao kruna, šta je klasa 4? Znači, klasa 4 je dostupnost data centra od 99,995, znate one SLA-eve kada imamo service level agreemente, znači klijenti koji od nas treba da pruže neku uslugu sa takvim stepenom dostupnosti, njima garantuje ovaj sertifikat da mi imamo 99,995. Svi drugi mogu komercijalno da napišu, evo mi imamo i 6 devetki, a ne 5 devetki, ali nemaju potvrdu da to zaista tako. To je poenta. Odnosno da maksimalno godišnje možemo da stanemo 18 minuta. Eto, to je poenta sertifikacije, onako najjednostavnije. Boban je naravno tehnički sve to lepo obrazložio i treba da se obrazloži da ko žele čuje, ali poente da smo mi sada, kako da kažem, da je neko utvrdio za tih 1,5 dana rada na terenu, jer su dole dolazili Nemci vrlo često, da su oni zaključili da smo mi projektovali, izgradili i da upravljamo data centrom tako da možemo maksimalno da stanemo 18 minuta godišnje. Ono što je bitna stavka jeste, to mislim da isto da objasnim, možda kad se zove plastičnim jezikom. To znači, jedna stvar je kad radite neke lokalne projekte. Međutim, ako treba da odete negdje s nekim ozbiljnim kompanijama, da pregovarate o konzorcijima, znači morate praviti, jer te kompanije nisu, čak i naše na ovom prostoru, nisu toliko velike da dobijaju na tolikom nivou. Ubovično ljudi skonto nekom trenutku, ok, se 3, 4, 5 kompanija udruži, onda možemo, da li su odavde, da li su negde drugde, to je druga stvar. Ali vi ako imate takvu vrstu podrške, tim kompanijama daje u startu
zapravo zeleno svetlo koje inače ne bi se dobili za neke ozbiljnije projekte. Jer sad radite razvojno, ali ako hoćete da radite neke stvari koje nisu više razvojnog tipa, nego koje se radi u produkciji sa nekim kompanijama, nekom ozbiljnijem nivou, ako imate takvu vrstu podrške, dovodi do toga da dobijete daleko bolju poziciju startnu zapravo, što jeste ideja. Koliko negdje smo i pričali svo vreme, to jeste suština data centra. Suština data centra jeste da omoguće se bolje i lakše biznis provodi bazira na podacima. Ono što je rađeno za vreme standardizacije, što je jako bitno, znači ovo što vam ja kažem, imamo mi 2 trafostanice, 2 dizel agregata, sve je to lepo u priči. Suština sertifikacije je bila ugasi jednu trafostanicu, pokaži mi da će druga da preuzme i da će svi potrošači da ostanu potpuno. Ugasi jedan chiller, da vidimo da 50% hlađenja ne funkcioniše i dokaži mi da temperatura neće da skoči za 2, 3, 5 stepeni koliko već, znači da nećeš da izađeš i van opseka standarda. To je suština cele priče. Tako, znači, to je prava sertifikacija, pravo testiranje i dokaz na licu mesta. Ono na početku ste pomenuli samo, znači da samo 8 data centara postoji u Evropi sa ovom klasom i mi smo jako ponosni na to, a u ovom delu jugoistočne Evrope smo jedini. Tako, da. Znači mi imamo u Franku, su klase 4 i gore, a u ovom delu ovamo Evrope mi nemamo uopšte klase 4. Znači, mi smo stvarno tu napravili ozbiljno iskor. Ne, to super zvuči. Mislim, samim tim onda što jeste moje sledeće pitanje kada bi Dača jeste zavezano za, imamo prvog regionalnog korisnika, mislim, od kraja januara. Jeste. Kad zove Banka Poštanska štedionica iz Banja Luke. Tako mislim da se tu negde otvara tržište, tako da mislim da to će svako biti zanimljivo. Ok, naravno, ima tu nekih izazova koji će možda biti potencijalno sa Evropskom unijom, na primjer, oko podataka, da li se ne može, ali mislim da to isto jako rešivo. Postoje koncepti o kojima ću malo kasnije da pričamo i vaše mišljenja, data embassy i sličnih stvari, ali poenta jeste o tome kakvi su generalno uslovi, ajde kažemo malo, taj promotivni deo, ali ne samo promotivni deo, mislim stvarno zanima kompanije, kako oni mogu da koriste, koji su generalno uslovi, pod kojim uslovima, šta dobijaju od toga ako su u data centru. Da. Pričamo o biznis korisnicima. Prvo, ajde da se za Republiku Srpsku, meni je mnogo drago kad možemo da imamo klijente iz tih nekih, da kažem, zemalja, nazovi sad je to inostranstvo, ali ja to shvatam kao neki deo, logički deo, bar srcem vezan, a ovo je ipak biznis i mi smo tu naravno mnogo ponosni. Generalno sa Bankom Poštanskom iz Beograda imamo dobru saradnju. Oni su nam još na livadi, da kažem, potpisali MOU i jedan od prvih naših korisnika i veliki. Ovo sa BPŠ prelaz Banja Luka još mi je, da kažem, draže, ako tako mogu neko se izrazim. Oni su napravili disaster recovery lokaciju u našem cloudu, pa ću sad malo i o tome pričati. Znači imaju primarnu lokaciju kod njih tamo. Veliki je bio problem, apropo posle ćemo pričati o generalno tom GDPR-u i ovo kako se to tumači, pa sam ja radio u tim korporacijama, pa malo i odatle znam, ali od njihovog regulatornog tela zove se agencija ABRS, federacije, trajalo je dobijanje tog approvala i tako da kažem da iznesu podatke iz svoje zemlje kod nas i to je, ali veruj mi ovo što smo malo, uvijek ćemo se vrteti oko ovoga. Kad jedan Oracle, doćemo i do toga, napravi Oracle Cloud regiju kod nas, pa to je ovo, zbog ovih potvrda, sertifikata, ne samo sertifikata, nego sertifikat je ok, posljedica nečega što smo radili, ali kad neko uđe tamo i kad na kraju krajeva vidi i taj sertifikat, ali i vidi kako mi to radimo i upravljamo, onda prepreke nema prepreke, tu više pravno ćemo sve rešiti. Naravno, da. Tako da mislim da je to super priča. Mi generalno, drugi deo pitanja je bio oko naših servisa i kako klijenti dođu. Mi se generalno bavimo imamo 2 usluge. Jedna usluga je kolokacija i to radimo i za državne organe, da kažem, vodi formalno Boban, ali mi smo svi dole jedan tim, ima samo 50-ak u 3 smene, zaista se ne delimo, ali ajde da tako kažemo, formalno Boban vodi te državne korisnike kojima je besplatno dole korišćenje, znači svim ministarstvima, agencijama, gradovima, šta ja znam, državnim organima je besplatno korišćenje državnog data centra i imamo ovaj komercijalni deo koji, da kažem, to je prva priča. Šta je kolokacija? Neko donese svoju opremu, mi imamo dole reko, imamo sve ove uslove sa 18 minuta da garantujemo i papirom, odnosno ugovorom, ali i tehnikom. Mi smo inženjeri, mi garantujemo to tehnikom. Ja kažem, potpisat će neko ako hoće, potpiše, pogotovo, da kažem, u
možda nekim drugim zemljama i tako dalje, ali u svetu to ne sme niko potpiše. Jednostavno ne sme potpiše, nema šanse da... Ja sam pregovarao u jednoj drugoj firmi sa jednim velikim evropskim providerom i tamo su počeli pregovori sa 9.8,5 SLA. Sa 9.8,5 i stigli smo do 9.9,5, a još jednom pominjem, 9.9,995 ima data centar. Znači, stigli smo do 9.9,5 i tu je bio kraj, rekli su mi ne smemo više. To je to. Ne možemo dalje pregovarati. A mi, zašto? Pa zato što im data centar nije, niko ne sme da se zeza s tim. Da se vratim, znači prva usluga je ta, kolokacija, znači neko donese svoju opremu u nekim idealnim, da je smesti u idealne uslove, ne po nekim priručnim sistem salicama ili ne daj Bože po nekim, svi smo svedoci, ne znam, da ne navodim sad primjere, ali da tetkica isključi neki produžni kabel na kome se nalazi server i stane neki organ ili tako nešto. Tako da to je jedan deo priče i drugi deo priče na koji sam posebno ponosan, to je naš cloud. Radili smo na primjer od Dubaja Expo, 2020, odnosno 2021 se održao i tako imamo jako puno klijenata, jedan Stellantis na primjer odnosno Fiat da kažem kod nas ili šta ja znam, eto sad Banka Poštanska štedionica Banja Luka je u našem cloudu, znači to je naša priča. Kako može vrlo lako, znači preko našeg sajta je najlakše dct.rs od Data Cloud Technology, tu ima nekakvi upitnici za taj cloud i to je to, ali u principu relativno je lako. Mi smo prošle godine imali 4200 posetilaca u državnom data centru i preko 2000 automobila, a tu se ne računamo mi zaposleni i ne računaju se serviseri koji dolaze u svakodnevne, odnosno nedeljne provere sistema. Znači samo, sad vi kad to prevedete na radne dane, to bude po 15-20 ljudi u prosjeku. Da, ono što sam siguran jeste da nakon toga što popunite, dragi gledalci, tu prijevu, da će vas uvijek sačekati Dače ili neko iz njihovog tima ili Boban da vas uputi zapravo, da to bude samo prvi formalni deo, da budemo malo, se kaže, digitalizovani na prvom mjestu, pa onda krenemo i sa ljudskog strana fakta. Ok, ovo mi se zaista jako zanimljiva stvar jeste i malo prije si promijenio ta kolokacija. Ja pretpostavljam da je sa Oracleom priča jeste kolokacija, jer tako? Da. Pa može biti, ako bi možda tu, možda mislimo da su obje strane, mislim svakako i država bila dosta uključena s te strane, pretpostavljam da oboje imate dosta tih priča i da objasnite šta je značaj tog kolociranog, kako se zove, centra Oraclovog koji je van Evropske unije. Šta to znači za nas? Hajde, ja ću malo početi da kažem o tom značaju, Boban, posle, mislim, mi ćemo biti otvoreni, možda je to za nas u tom trenutku bilo i prerano došlo. Mi smo imali u nekom pipeline, da kažemo, 2025. godine da dođe prvi hyperscaler, ali smo počeli odmah i sa Googleom, i sa Microsoftom, i sa Oracleom. Mi Srbi smo valjda takvi, pucamo to, da kažem, kad ga uradimo. Tako bi sa konferencijom. Jeste, pucamo, hajde da, znaš, to sad mi nešto ne možemo, i to je meni nekako onako, i mi smo u maju, čini mi se, 2021. potpisali MOU. Ne, u maju 2020... U Dubaju smo potpisali u novembru 2021. MOU, u maju 23. smo potpisali 22. ugovor i 23. u maju smo pustili u Go Live. Znači, to su neke nenormalne brze stvari. Bez podrške države, to sad Dače i Boban da sa Oracleom pregovarala ili sprovela, to ja jesam fizički pregovarao 6 meseci sa Johnom Gatrellom, Boban je naravno vodio tim i da taj Go Live bude, ali smo imali veliku podršku od Vlade Republike Srbije i našeg ministra i premijerke i iskreno daš, za tako velike projekte ti trebaju te velike stvari. I to naravno, to svuda u svetu mislim tako funkcioniš. To sad možemo da pričamo. Zato je strateški okvir i bitan, zato je ne mogu shvatiti, na neki put kad pričamo o strategiji AI. Strategija AI će na kraju biti uvek, mislim kad pričamo bilo koje strategije, ona će biti mrtvo slovo na papiru ukoliko neko ne koristi tu strategiju da kasnije ode negdje, kuca na neka vrata i kaže ok, mi ovdje sad imamo. I te velike instance zapravo, velike tehnološke kompanije ili neke druge institucije, oni zapravo na osnovu toga kad vide da postoji strateška orijentisano, znaju da mogu se uhvate za nešto i da toga mogu da naprave. Ali ako nemate nigde zašto, niko neće time se baviti. To znači da u startu ne postoji razumevanje u okviru te neke
organizacije, institucije ili čega god, znači neke jedinice, da li to bila država, grad ili bilo što drugo, da s time bavi na nekom ozbiljnijem nivou, da žele. Pa vidi, strategija znaš i samo i bolje od mene, ali ja se bavim. Znači ti imaš ključni po meni dokument, je ipak akcioni plan za sprovođenje te strategije, znaš. Ti sad tu imaš ko, šta, kada, koji su resursi potrebni i tako dalje. Akcioni plan je ključna stvar da bi se, normalno, strategija je bez nje ništa, jel, ne možemo. Mi smo ovdje ovako, da kažem se to zaigrali, što ja volim da koristim, možda da se neko to protumači drugačije, ali mi smo se zaigrali, evo ja ću biti otvoren, mi kad smo dobili prvih 1000 pitanja, seli smo s našim mladim timom i iskreno, ajde, 200-300 pitanja mi nismo imali pojma šta nas pitaju. Nešto ne razumemo engleski, nego ne znamo tačno šta je pisac htio da kaže. Sad se vjerovatno smejemo sami sebi, znaš, iskren da budem. Mnogo smo napredovali, pre svega Boba i njegova ekipa koja je implementirala to. Mnogo smo brzo porasli uz Oracle, mnogo smo i muka imali, mnogo smo radili, jer smo radili 8 sati između Sijetla, 8 ili 9 između Sijetla. Ja sam uvijek pregovarao noću, radiš od 8 do 4 ili kad do 5, mi pre 5-6 nikad i ne idemo, a onda krenu pregovori i dalje dogovori, uopšte sastanci sa Oraclom u noćnim radovima. Mnogo sam ponosan na to, Šta nam znači? Pa znači nam mnogo, jer nam je ipak to jedna vrsta prekretnice. To je jedna vrsta prekretnice. Prvo, da mi malo i pre roka pustimo u Go Live, a kad smo otvarali, nama su otvoreno rekli da nam nikad niko u Oraclu od colocation provider, mi smo za njih colocation provideri, da im niko nikad nije pustio u roku, a mi smo čak i dve nedelje pre roka. Ko Mrković. Ali sam se zašto smo pustili, zašto smo se plašili, mi nikom nismo ni rekli da 11. maj kad je bio, kad je trebalo bude svečano otvaranje, dolazi premijerka, Kenneth Anderson, potpredsjednik, jedno drugo, i mi kažemo, 28. april. I onda smo pucali taj 28. ili da bude... Kako nešto nema, nekako trebamo 2 nedelje da sredimo željenski. Vidi, dolazi ti, ovo je zakazano, i vidimo vragi odno salu, daj da pustimo Go Live i to je to. Tako da smo mnogo napredovali, Boban može malo više o tehničkim detaljima, ali eto, onako narodski kažem, Oracle nas je pogurao mnogo. Naravno i u finanskom smislu i naravno sada nam otvara bukvalno sva vrata. Tako je. Mi smo prošle godine u maju ne u maju, dobro dato mi nisu, ne slabo mi nešto idu danas, ali smo potpisali sa Amazonom, koji drži 28% market share-a u cloudu u svetu, potpisali MOU, idemo dalje i potpisali sa CERN-om, da jedan CERN isto... CERN nisam znao. Da, sa CERN-om smo potpisali, ja sam bio pre par nedelja, sam bio u CERN-u tamo u obilasku njihovih data centara i na nekom tehničkom, da kažem, sastanku da idemo sada dalje i mi ćemo biti jedna od 7, isto čini mi se, zemalja u svetu da će CERN držati svoje inicijalne podatke. Znate šta je to za Srbiju? Znate šta je to za naučnu zajednicu i ovo? A ovo za data cloud technology naravno je ozbiljan biznis. Oracle, što kažu, plaća dobro svoju... Ono što je tu zanimljiva stvar, kad ljudi ne shvataju sam jednu stvar. Sad trenutno, postoji, ali kažemo s jedne strane, volio bih da vratit ćemo se na implementaciju, jako bitna stavka, jeste, ali kad imate Amazon, Oracle i CERN koji dolaze u Srbiju, da otvara od državnom data centru, pričamo trenutno postoji regulativa koja kaže da ne može van teritorija Evropske unije. Da se to preškrabe, se kaže plus članice koje su u procesu pridruživanja, pa se stavi neki poseban tir, to je znači politička... To se veoma lako menja. Ljudi to ne mogu shvatiti. To što sad, znači, nekako, strateški kad pričamo, znači, nikad ne možemo gledamo ono što se dešava sad u ovom trenutku, nego kuda želimo da budemo. I ako ćemo strateški stalno gledamo da budemo isto, da kaskamo 10-15 godina, uvijek ćemo kaskati 50. Ako želimo da stignemo na koji su prvi, pa neka ne budemo prvi, ali stalno jurimo, kao košarci što jurimo Amerikance, pa mislit ćemo sad da ih razbucamo na olimpijadi. Ali vidi, kroz ove primjere, ja sam naravno subjektivan, ali zaista i ovo što je Boban pričao. Mi kad je tu bila neka livada, kad smo onako sedeli u nekoj maloj slavi na pljeskavici, mi smo znali da ovdje želimo da stignemo. Ja sam tada rekao, hoću 3 hyperscalera velika i ja onda posle, nema veze, mogu bude neki savjetnik. Ako me se sete, da državno si se... Ako me sete. I želeli smo da bude klasa 4, nismo dali da samo napravi. Ajde samo kao nešto napravimo, da puca, da sija. Znaš i ne sija, čak prizemni, nije ništa, samo što je klasa 4 ljudi.
Inženjeri su ga projektovali, mi smo hteli i znali smo tada, 17. ili kad smo počeli da pričamo o tome, mi smo znali gde želimo da stignemo. I sad smo, čini mi se, taman mi mandat još 2 godine i ja ću valjda da ta 3 završim i bit će dobro. Ono što mi isto bitna stvar za Oracle, hoću da se vratim malo na implementaciju, da malo to objasnim ljudima kako izgleda taj proces implementacije, naravno ono što možemo da pričamo, ali ja znam sa strane Oracle, na primjer, sam pričao sa njima, imamo jako dobre konekcije sa Oracleom, ne znam da znate, ali osoba koja je otvorila prvi Oracle u jugoistočnoj Evropi, Jovan Marjanović, on je predsjednik mog advisory boarda, na primjer. I on je direktno Larry Ellison zapravo dao dozvolu da se otvori ovde. Evropa je blokirala, onda Larry Ellison mora se otvori u Jugoslaviji. To je bilo pre rata zapravo. I Oracle ove godine slavi 30 godina postojanja, kako se zove. Znači nije 20 godina, nego 30 postoji. Samo što je greškom bilo Oracle, sa K je greškom advokat kad je osnovao firmu. Da, 89. Tako se zvala. Ne, mi smo slučajno su Jovan i ja to skoro primetili. Ali poenta priče jeste sa njihovog stanovišta to je najbrži ikad implementacija koju su oni isto odradili. Znači, to je nešto što je za njih bilo neshvatljivo brzo što se desilo, oni su očekivali isto da je bilo neka data. Do 2025. su bili ok, srećni, međutim nekako su se i kod njih isto, poklopila neke zvezdice, a verujem da dosta bilo i sa naše strane, što smo dali neki taj ritam. Tako da, zanimam Boban, ako možeš malo da pojasniš ljudima kako izgleda to kad se veliki hyperscaler. Evo što je Dače pomenuo, oktobar 2021. MOU, pa maj 2022. potpisan ugovor i maj 2023. go live. I sad kad gledate to iz nekog Google-a, to je neki 1,5 godina. Sad za 1,5 dana, mi smo napravili data centar za 1,5 dana, ako ćemo tako. Ali kad vam se obrati jedan takav IT gigant koji je vjerojatno u prva 4 IT giganta na svetu i kad on izrazi želju da dođe kod nas u naš data centar, onda svi resursi koji postoje i kod nas i kod našeg tima moraju da budu na raspolaganju tome. I baš ovo što je pomenuo Danilo, mi nismo gledali koje je naše radno vreme, kad radimo, više nismo ni znali, znači prvo smo imali nedeljne prolaze koji su uvek bili, ne znam, četvrtkom, ako se dobro sećam, neke u 5 popodne, pa jednostavno to znači da se radni dan počinje negde u 7, pola 8 ujutru i završava se, dođeš kući isto u to neko vreme samo uveče, okvirno. I još tehnički sastanci u toku nedelje, pa sam rad sa izvođačima na terenu, nije bilo ni malo jednostavno, ali je nama drago, jer, ajde, ponovim isto, znači porasli smo mnogo uz celu ovu priču i sada se smejemo nekim stvarima za koje smo se jako brinuli, ne znam, kad dobijemo neke mailove na koje možda i nismo u tom trenutku znali na adekvatan način da odgovorimo, sada se nam isto iz ovog ugla smešno. Ali kad jedan takav IT gigant uzme zastavicu i spusti je na Kragujevac i onda pogledate mapu Evrope i sveta i na toj mapi vidite Kragujevac, to je nešto što nema cenu. I još par centara. Ne znam, kao da Real Madrid odluči da dođe na stadion Kragujevačkog Radničkog, tako, na Čikadaču i onda posle toga kaže, ovaj stadion je odličan, mi možemo da dođemo da igramo kad god hoćemo. Tako. Tako da, recimo, evo sam proces testiranja, znači, oni su surovi profesionalci i mi smo jednostavno tako i morali i da se ponašamo sa druge strane i da tim profesionalcima obezbedimo i profesionalne uslove, one koje traže. Ja sam možda ne smijem i da vam navedem sve uslove iz nekih poslovne politike, bezbednostnih razloga, šta je sve od nas traženo, ali bukvalno kao da smo napravili jedan novi data centar u okviru data centra. Znači, bukvalno je tako bilo. Znam da sam proces testiranja je bio zakazan za jedan datum i imali smo problema u hodu tu sa implementacijom samog sistema. Verujte, znači da je sama priprema trajala 24 sata. 24 sata smo mi bili budni i onda smo sačekali tog momka iz Oracle koji je došao, u stvari nije momak, nego je Čikica Rob Jackson, naš drugar, koji je došao u 8 ujutru, mi smo u pola 8 završili sve pripreme i rekli to je to. Znači, jednostavno, kad želite da igrate na tom nivou, onda morate da date sve od sebe. Sad, to na kraju, kad se sve završi, tako je, baš tako. Milutina zna se pečenje i oni to najviše vole. Onda si Robu pustio posle, ali stvarno je profesionalac i tip je, ne on, svi koji su dolazili stvarno, normalno oni sportsmanuta tamo, čini mi se da je on idu u košuljici, majici, mi u jaknama, on kao što on super, ovdje ne pada kiša, kaže mnogo lepo. Ali bukvalno ja sam išao, me zvao i subota i nedelja i kad god ima neki problemčić, on je stvarno čovjek, ne on, svi mi, ali evo sad smo njega pomenuli,
To je bilo dosta izazova i po pitanju bezbednosti jako bitno, da tu sad ne ulazimo u detalje, ali njima je bezbednost i fizička i logička bila jako bitna i način na koji se tretiraju sutra zaposleni Oracle. Postoji ova anegdota vezana za Daču, možda je bolje ti da ispričaš za to kad si dao svoju kancelariju u Oracle. Da. Oni stražili baš ovo što kaže Boban, vrlo specifični. Znači, pogotovo za security. Znaju šta hoće, teraju, to i to je to. I tražili su neku kancelariju i mi ih vodili levo, desno, vamo, namo i nikako im ne odgovara zbog, ne znam, kamera. Da vas ne davim sad prozor i kamere, čuda ovo. I ispalo da jedino kancelarija u kojoj sam ja sedeo im odgovara. I pita mene ministar, ja kažem, slušaj, da ću ima moju, pusti. Kaže, a gde ćeš ti ja sediš? Pa rekao, ja u kafani ko svaki ozbiljan direktor, šta će meni kancelarija? Tako da naravno nije to... Ja ću posle kod Milutinu biblioteku da ih vodim, da naučimo, gradimo, obnovimo. Tako da smo im dali daši sve, tako da vrlo je to zanimljivo. Ali idu do detalja, evo možemo jedan mali, samo detaljčić koji čak i bio neka vrsta red flaga, nije neka vrsta, bio red flag, ajde. Znači oni idu dotle, na primjer, ja mislim to smemo, oko pričamo o kiseliku. Možem, ja mislim da smo. Oni idu dotle da sad od nas tražili da im vršimo merenja koliko će imati kiselnika ako bude, ne znam, njihovi 10 ljudi tu radilo, a znate svi kogod je iz IT-a, nije uopšte predviđeno da u sistem sali neko radi, puđe pola sata, sat, dva, nije bitno. Da smo mi testirali, čini mi se neki institut iz Novog Sada, tako. je došao tu i testirao, ne znam, na pola sata, jedan čovjek, 10 ljudi, 5 ljudi, i dao im, mora da imaš i za to dokaz da će da bude dovoljno kiselnika da ljudi mogu normalno da rade. To je recimo, to je jedan od... Da, u slučaju nekog kritičnog napada i svega, da. Oko napajanja, oko hlađenja. Jako vode računa o bezbednosti na radu, jako je to bitno, tako da... Da, kritični sistemi. I treba, mislim, naravno, što toga tiče, to su kritični sistemi jako bitni. Ako se deći do kritičnog sistema, znači mora postoji osoba, može se otvori, sad 10 ljudi im kao to sam prvi put čuo, neko 10 ljudi traži, obično 3 ljudi se testira, koliko ja znam, ali mislim, to je jako zanimljiva stavka i mi smo, na primjer, kroz konferenciju, taj cyber security, na primjer, mislim, ljudi ne shvataju koliko taj cyber security je već prisutan, samo što se nalazi ispod dva sloja, zapravo onoga što ljudi ne vide. To svako sistem mora ima taj cyber security implementirani i drago mi je da smo se i te teme dotakli sada, jer nekako čitava priča kod data centra je bukvalno taj na neki inženjerski poduhvat i asocira što jeste inženjerski poduhvat i mislim da negde tako i treba da ostane zabeležen. I zato mi se sviđa u kom pravcu sada idemo. Sad, volio bi malo da se prebacimo malo i u budućnost. Bilo je najavljeno $25 miliona ili evra od strane Stefana, kako se zove, iz premijerka kabineta, će biti investiran. Budget, da, tako je. Fun fact, zajedno smo studirali, ja i Stefan, i zajedno smo bili, kako se zove, alumnisti matematičke gimnazije. On isto završio matematički, samo malo mlađi, 4 godine od mene. Sad zanima me, 25 miliona je predviđeno, znači, u kupovinu kartica, ali i njihovu implementaciju. Isto ljudi neki put taj deo sa implementacijom zaboravljaju, isto jako bitno, možda samo se kupi 5 kartica pa se negde stavlja. Mislim, pričamo o procesima, procedurama i svemu ostalom. Nije to sad samo toliko to jednostavno. Zanima me kako je tu strategija države u budućnosti i šta bismo mogli da očekujemo od povećanja tih kapaciteta? Da li ćemo zagraditi još jedan tier 4 centar sada kad već imamo jedan? Pa ne, generalno ova industrija se toliko brzo razvija. Mi sad, pomenuo sam vam da je naš data centar projektovan, odnosno dizajniran da ima 6 modula. Prva 2 su već popunjena i sada smo u fazi završetka i u stvari već pri kraju i projektovanje za modul 3 gde će kompletna snaga modula 3 neće biti onih 1 plus 1 megavat za IT i za hlađenje, već će biti 2 za IT i 2 za hlađenje. Znači, ono sve što imamo u modulu 1 i 2 sad ćemo imati na jednom mestu u modulu 3 duplirano, jer se brzina razvoja opreme, IT opreme, tako je, sve dvajno redundantno i jednostavno raste potrošnja nenormalnom brzinom, eksponencijalnom brzinom i potrebno je da se obezbede uslovi za tako nešto. Ovo što si pomenuo u stvari jeste plan razvoja veštačke inteligencije. 2021. godine u decembru smo mi imali čast i privilegiju da ugostimo
podsjetimo i predsjednika i premijerku. Inače, premijerka je posjetila naš data centar, što volimo da se hvalimo, stvarno 7 puta. U toku samog procesa izgradnje, jer su se dešavale jako lepe stvari i potpisivanje ugovora sa Oraclom i sa CERN-om i sa Amazonom i puštanje Go Live, mnogo lepih stvari. Jednostavno, ta platforma za veštačku inteligenciju puštena je u rad u decembru 2021. godine i ona je namenjena isključivo za naučnu zajednicu. Znači, taj prvi superkompjuter, možemo da se pohvalimo da smo jedna od 27 zemalja u svetu koja ima tako nešto, je na raspolaganju isključivo našim fakultetima, našim univerzitetima, institutima, naučno-tehnološkim parkovima i start-upima. I ti resursi su potpuno besplatni. Kao što su besplatni resursi državnog data centra, da li u pitanju cloud ili kolokacija za državne organe, tako je i za resursi superkompjutera su potpuno besplatni za ove ustanove koje sam naveo. Ono što je u planu jeste baš to proširenje o kome je Stefan pričao. Ideja je da se kapaciteti AI-a ne da kažem ni dupliraju, da se platforme znači povećaju 10 puta. Sad, kada kažem 10 puta, nije to novih 10 superkompjutera, već su to jednostavno, ajde da kažem, rekovi u kojima se nalazi IT oprema koji neverovatno mnogo troše. Evo samo poređenja radi kratko. U jedan prosječan rek, prosječna IT oprema troši 4, 5, ajde da kažem 6 kilovata i to je trošilo možda pre nekih godinu i po dana, 2 godine. Sada već to ide na nekih preko 10-12 kilovata. Ovaj naš superkompjuter koji smo pre 2 godine pustili u rad je tad trošio, znači odnosno i sad, 35,6 kilovata već tad. Nova platforma koju ćemo da proširimo za veštačku inteligenciju, znači trošit će 2 nove po 50 kilovata i 3 nove po 150 kilovata. To je ogromna potrošnja. Sad shvatite, ovo što sam naveo sve zajedno je gotovo 600 kilovata opreme plus hlađenje, naravno tu će biti nove tehnologije, on-chip hlađenje, znači hlađenje kroz vrata, rekao, ajde sada ne davimo tehničkim detaljima, ali jednostavno to je nešto u šta se planira i mi smo već dizajnirali, odnosno završili idejno rješenje i sad smo u fazi projektovanja načina na koji ćemo da realizujemo dolazak tih novih superkompjutera kod nas u državni data centar. Znači, neće biti dosta miliona evra. Troše ovi. Ali dobro, iz ugla, sad slušam Boba, naravno, to je naša muka i naš problem. Vrlo je to teško i ohladiti, tako da, ali se zaista stvaraju, pazite, onda stvarno postajemo kao ovo što smo postavili, jer kad imate međunarodne skupove bivše Jugoslavije, mi smo zvezde. Mi smo zvezde ne zato što smo sad ja kao neke faca, ne, zvezda smo zbog data centra i postavili smo neku lesvicu više. Isto tako ova platforma za veštačku inteligenciju, naša mašina je sad, čini mi se, 5,5 petaflopsa. Tako je. I mislim da u Sloveniji kao deo Evropske unije su dobili u nekom paketu jaču mašinu na 6 petaflopsa, ali mi sada povećamo, kao što je Boban rekao, 10 puta snagu kroz te 2-3 mašine, nije sad to toliko bitno, za narod pogotovo nebitno, jer ako pričamo o veštačkoj inteligenciji, mi pričamo sada o nekakvom, kako kažem, tenantu za svakog od naučnika ili instituta ili od ovih, za mene naravno, vrlo bitne NTP-ovi. Vrlo je bitna odluka da smo omogućili da NTP-ovima dajemo, naučno-tehnološkim parkovima, odnosno start-upovima u NTP-ovima, da im dajemo besplatno resurse i iz toga može samo dobro da... Ja mislim da postoji jako veliki broj ljudi koji radi, mislim, malo ljudi zna, na primjer, mislim da ne pričam sad u kome, verovatno ni vi ne znam, imam potpisan NDA s jednim velikim institutom, da ih besplatno savjetujem za neke stvari, bukvalno vezano za to, ali ono što mogu da kažem da znam, jedan od izazova, na primjer, koji će biti za njima se reši, mislim da to može se reši u okviru, zapravo, kako se zove data tehnologija, da je to prirodnije, jeste problem sa DevOpsima, na primjer, kako se zove kasnije, instituti, oni nemaju resursa, niti znanja, niti mogu da grade to znanje sa time kako će kasnije napraviti, da se sve to poveš. Neko mi se čini da to mora da ostane na strani, kako se zove, doćemo od tog dela poslednjeg praktične implementacije, mislim da to negde onda, kako se zoveš, ali to je sve neke stvari, neki deo, kažemo, izgradnje resursa. Jer to ne može sve preko noći, mislim, ovo sve što su veliki... Ultra brzo, verujte. Pa, šta znači, ajde da približimo gledalcima, šta znači 1 petaflops? To je 10 na 15, odnosno 1 kvadrilion operacija nad brojevima u 1 sekundi.
I mi sad to povećavamo, znači ovaj naš ima 5 i povećavamo još 10 puta. To su resursi koji se stavljaju na raspolaganje zajednici, znači jednostavno neograničeni su da razvijaju i da svoje ideje pretvore u delo, mladi ljudi posebno. Mislim, svakako što se tiče same zajednice, mislim kao podcast i kao Data Science Srbija, kao krovna organizacija koja zapravo treba da okuplja sve znači kompanije, nevladine organizacije, neformalne grupe, da zapravo imaju neku komunikacijnu platformu, ne da organizuju meetupe ili da organizuju, nemam pojma, neka istraživački rad. To je druga stvar, svako se bavi nečim, ali ta neka komunikacija mislim da je jako bitna da postoji, da bude, kako se zove na kraju, deo isto neke neformalne mreže, jer kad se nešto formalizuje, obično onda dolazi do problema i pitanja ko, kako, gde, šta, ovde nije ideja, upravo to, kako ćemo to da iskoristimo. Mislim da tu postoji ozbiljan resurs i svakako i kroz konferenciju ćete uvek imati negde podršku. Ono što se baš upravo kad pričamo o osobama koje to koriste, ono koje mi pada na pamet jeste Dubravko, koji je direktor našeg nacionalnog instituta, i on je rekao, pričao baš o važnosti suvereniteta podataka. Zanima me, Bobane, šta za vas predstavlja taj koncept? Kad kažem suverenitet podatak, ljudi malo ne mogu do kraja da skontaju šta to zapravo znači i zašto je važno sačuvati suverenitet nad podacima? Evo, opet moram da se vratim na sam početak, kad je u pitanju standard i kad je odlučeno da se pravi državni data centar. Jako bitna stvar je fizička i logička bezbednost kada su podaci u pitanju. Evo, samo što se tiče fizičke bezbednosti da gledaoci razumeju. Znači, državni data centar, u stvari imamo 2 državna data centra na toj lokaciji. Jedan je za državnu upravu, odnosno korisnike državnih organa i komercijalne korisnike, i drugi koji se nalazi neposredno pored je za službe državne bezbednosti, odnosno MUP, BIA i vojsku. Ceo taj kompleks je ograđen ogradom na kojoj se recimo nalazi kabel za detekciju pokreta i u svakom trenutku možemo da znamo da li će fizički doći do pokušaja ulaska u parcelu. Preko 230 kamera s polja i unutar objekta se monitorišu kompletno, znači imamo kompletan video nadzor skoro svake prostorije unutar data centra i spoljašnjeg data centra. Sam data centar čuva policija, odnosno na ulasku, jednostavno o bezbednosti brine policija, obzirom da se i tu nalazi i njihov data centar. Vi, da biste došli u državni data centar, ne možete se pojaviti na kapi i da kažete dobar dan, ja sam danas došao kao u muzej da posjetim ili da se najavite. Jednostavno, najava samog ulaska u data centar je 48 sati ranije. Da, i provera mora prođe. Tako je, znači mora prođe provera jednostavno i mi možemo da odobrimo ili da ne odobrimo vaš ulazak. Naša je bezbednosna procena da li to radimo ili ne. Tek kad vam se odobri ulazak, vi onda dolazite u data centar. O sve vreme sad pričamo još uvijek o fizičkoj bezbednosti. Znači, ulazite u data centar, postoji samo jedan ulaz u data centar. Znači, ne možete da uđete na bilo koji drugi način osim na jedan jedini ulaz. I čak i da uđete tu, ni kroz jedna vrata u državnom data centru vi više ne možete da prođete bez kartice koja vam se priprema 48 sati ranije. I tačno se definiše način, odnosno samo vrata kroz koja vi možete da prođete u data centru da biste došli do svoje opreme. U slučaju pokušaja ulaska na bilo koja druga vrata, automatski pravite alarm da imate neovlašćeni ulazak, odmah operativni centar javlja našoj službi za bezbednost i odmah se diže bezbednosni incident. Znači, jednostavno je jako bitno da niko ko nema pravo pristupa ne može da uđe u data centar i da pristupi podacima. I ne samo to, nego ti podaci se čuvaju i od nas koji radimo u državnom data centru. Znači, mi nemamo ovlašćenja, evo recimo, mi nemamo ovlašćenja da uđemo u Oracle prostor. Isključivo zaposleni Oracle mogu da uđu u njihov... Mi naravno možemo, naravno zbog provere sistema, održavanja i toga sličnog, ali isključivo uz pratnju. Ista je priča i kod ulaska u rekove, odnosno gde je oprema državnih organa ili komercijalnih korisnika. Uvek se taj ulazak u data centar obavlja kroz pratnju, a onda preuzima operativni centar koji ima monitoring sve vreme dok je neko u objektu. Znači, od trenutka kad se vi pojavite na ulasku, odnosno na kapiji data centar, do trenutka kada napustite data centar, vi ste sve vreme pod nekom vrstom monitoringa.
To je jako zanimljivo kako se zove kao koncept, mislim, ono to se gledalo, obično ljudi su gledali to u filmovima, ono kao kad se neko ulazi i kao zove da to postoji u Kragujevcu kod nas, zapravo delo ono kao, nije science fiction u tom smislu, ono kao, to je ono baš ono, s jedne strane i ponosan, ono kao, ok, znači da imamo dovoljno veliki broj inženjera koji razumeju, ono što su pričali sve vremena, neke testimonial, to nekoj inženjerskoj kulturi koji u Kragujevcu postoji muzej koji si mi pokazivali zapravo, znači što se kad sam bio u posjeti, što zaista jeste jako lepo izgleda, da je negdje ta neka tradicija koja postojala, već mislim ono, bezmalo kako se zove, skoro pa jedan vek koja postoji, malo manje do duše, sad su preterali, ali da se to negdje, da se to gradilo vremenom i da je to nekog zapravo došlo do tog nekog državnog data centra. Pa, šta je interesantno, ja volim to često se šalim na početku kad sam počeo da radim u kancelariji, kad je već završena implementacija i kada je data centar krenuo u neki probni rad i sad moje deca me pitaju šta ti radiš tamo i kako sve to. Ja sam ih ubeđivao dok nisu porasla 1 godinu, 2 da ja mogu da čitam njihove Viber poruke i komunikacije, SMS-ovi i ostalo, sve da imam pristup svim mogućim podacima koje ja želim, naravno da nije tako. Sad su već porasli i svesni su toga da nije tako. Znači, kada je u pitanju bezbednost, jednostavno, rekao sam, mi podatke čuvamo od drugih, ali čuvamo ih od nas samih. Jednostavno, ukoliko neko ministarstvo kod nas čuva podatke, tim podacima, odnosno opremi, može da priđe isključivo ovlašćeni predstavnik ministarstva ili serviseri koje oni ovlaste. Mi nemamo pravo pristupa niti bilo ko drugi. Inače bi su izgubili sertifikat, ne trebamo ga zove. To mislim, to je jedna, također, znači način definisanja bezbednostnih zona koje morate da prođete da biste došli do nekih najviših zona bezbednosti, također je proces sertifikacije i to je ono što vam nijedan projekat i nijedna izgradnja ne da kad završi, to je ono što smo morali da radimo sami i ovo što Danilo pomenuo, svi ovi sertifikati koje smo dobili su nas jednostavno na neki način naterali da radimo onako kako treba. Ono što mi sad zanima jeste, možda ovo pitanje za obojicu zapravo, sad kad malo razmislim i kao ide kadači kao pitanje pripremljeno, jeste da ako pričamo o tome, u startu to je samo gošće, da se razumemo, i ništa više. Međutim, kad ubacimo tu podatke, to već dobije dobije neko meso. Međutim, to je dalje jeste gvožđe ako tu samo stoje podaci i a kad krenu se koriste podaci, onda je tada moment zapravo. Međutim, naravno, da bismo krenuli koristimo podatke, prvo moramo podatke da dopremimo u državnog data centra, što nije mali posao. Složit ćemo se, mislim, to je bila jedna priča kao Cassie baš pričala kod nas, ono kao data integrity i sve ostalo, što kao prvo su ljudi mislili kao pa dobro, što je to sad toliko bitno pitanje u 2023. godini, kad mi u 2024. godini pola konferencije priča samo o tome. Zapravo, što su ljudi skontali da bez toga nema. Postoji koncept u većim gradovima evropskim koji imaju, da gradovi imaju chief data officer. Zanima me, a možemo s obe strane, kažem, povodno ti si zadužen sa saradnjom s državom, mi smo kroz strategiju predvidjeli mogućnost, vidjet ćemo da će se usvojiti ta mera, da veći gradovi dobijaju tako neke stvari, a da regioni, ako imaju manji broj stanovnika, da imaju data liaisons, znači kao oficire za podatke zapravo. I to je već neki koncept koji postoji sa razvojnim bankama, slično kako se zove, može se prepiše, nije ništa komplikovano, samo sad za podatke, a ponovno se vraćamo na početak priče da podaci i bankarstvo, nekako čuvamo banka za podatke, jeste u tome kako je vaša stav nekako za to, u toj poziciji. Mislite bi to možda i vama olakšalo možda posao da objasnite ljudima kako da koriste data centar? Pa kako, hoćeš ti ili ja? Možeš, pa kako da ne, mi smo malo pre kad sam nabrajao, isto opet mi ko čemu danas izgleda samo o sertifikatima, ali mi smo i možda treći po redu, znači svest naša, to sam te da kažem i malo pre sam isto ponosan i ovo što si ti rekao, da mi dovodimo decu s fakulteta i da oni odrastaju, ne mislim ja da će do penzije bude u državnom data centru, ali da odrastaju i da kao u korporacijama u kojima sam ja radio, iz koje sam donao kao svetski standard, ne kao, nego mi smo napravili svetski standard da klinci ukapiraju, da mladi ljudi ukapiraju šta je standard, kako treba da se ponaš. Mi Srbi i ceo Balkan, sad se vraćam na tvoje pitanje, imamo veliki problem s tim. Vrlo lako mi dajemo svoje podatke, vrlo ovako, nekako smo potpuno nonchalant. Ja lično, pošto sam opet, kažem, radio u korporacijama, u bankama, znači mi smo tu sad deformisani, ja sam previše možda deformisan i vjerovatno negde u sredini neka istina. Naravno da institucionalno to treba da se reši. Tu nema uopšte diskusije i moje lično neko mišljenje, čak to nema veze, ljudi obično to misle da je sad opet to treba bude neki IT-evac ili ono, ne. Da, ovo završim, mi smo zapravo uveli taj 27701, to je zaštita podataka o ličnosti, baš da bi podigli svest ljudima, evo, to je najavi, neko nam dostavi nekakav lični dokument.
gde se storuje taj dokument i ko sme da uopšte pogleda taj dokument. To je za nas mnogo bitno i radili smo puno na svesti, a kamoli podatak koji se nalazi u nekom serveru i tako dalje. Tako da se vratim, konkretno odgovorim na tvoje pitanje, pošto sam radio i u gradskoj upravi i to, mislim da tu mora još puno da se radi. Znači, mi smo tad preko NALED-a, da kažem, gurali neke penetration testove, ali u principu ako imamo odgovorno lice, a imamo dobrih primjera u gradovima, da mi, na primjer, imamo gradskog menadžera za energetiku. Puno uradio. Jeste za energetiku, primjer, nije za razvoj energetika isto ima tako sličan primjer. To je, da, Ana, kako se zove, Radojević je već tamo godinama i puno su radili. Tako da ja lično mislim da je vrlo dobro za što kažeš ti veći grada. Nije logično da jedan, hajde sad da ne pominjem, ali neka opština sa 15.000 stanovnika i da ti sad nađeš nekog officera, jeste za podatke, ali je isto odlična ideja da se to regionalno pokriva, a da li treba? Da, i tekako treba i to je... I upravo ta osoba koja dođe, onog neka što je bila ideja kad smo pisali, zapravo to je bio predlog s naše strane od mog tima, kako zove, pošto smo izdali od 300 komentara, 320, 280 je bilo od strane našeg tima, je bilo kako se zove, gde sam ja bio predstavnik, kako se zove, da smo dali komentare, jeste upravo u tome da ta osoba zapravo onda će da bude promoter svega toga. Znači, nije samo toga sad kao imaš neku osobu samo odgovor. Ne, ta osoba imate neku socijalnu funkciju. Ljudi zaboravljaju. Mi nismo samo roboti, mislim. To si ti predlagao generalnom ministru. Da imamo, ajde da kažem, neke regionalne kancelarije koje bi u stvari promovisali i predstavljale građanima mogućnosti koje im sve pruža. Kancelarija, znači, ima 200-300 servisa ili lupa, možda i više, ali ništa bez promocije. I ovo isto. Čak ja mislim da je uloga i inspektor, recimo, za informacijnu bezbednost. Pa nije poenta da kažnjava. Daj prvo da promovišemo, da narod naučimo, pogotovo po opštinama, ja mislim da je to veliki problem. Jer sam i radio tamo od plata i koji sad IT-evac, recimo, treba primeniti neku strategiju cyber security i tako dalje, a radi za neke relativno male plate u vremenu gde, ne znam, prosječna plata u IT-u lupam 2000 evra i 110.000 ljudi u IT-u i željno tržište. Pa evo, mi smo samo za ovih 3 godine zaposlili 50 ljudi. Tu ima razlika, znači to ne nekako mi mislim da tumačimo poentu. Postoje nešto što se zove maliciozno ponašanje, nešto što se zove nemar. Nemar isto jeste problematičan, da se razumemo, ali nije isto što i maliciozno ponašanje, niti ne treba da... Sad, mi smo kako se zove 3 karte za Hollywood, smo navikli tuci milicija moja, znači kad je prvo mi da rešimo za sve, pa onda kao lako ćemo posle da kako zove, vadimo kestenje iz vatre, ali de facto jeste... Ja sam za obuke, ja sam prvo za obuke. Edukacija, informisanje. I kroz konkretne primjere najlakše, to su kompanije svi su kontra, kroz konkretne mini primjere vi najbolje edukujete ljudi. Ovih 4200 posetilaca u državnom data centru je nešto što u stvari pokazuje koliko mi radimo na tome. Imamo naravno i biznis klijente i državne delegacije koje dolaze, to nije sporno, ali baš imamo potpisanu saradnju, poslovnu tehničku saradnju sa univerzitetom u Kragujevcu i sa nekim srednjim školama, gde nam jednostavno mlada deca dolaze kod nas, ajde obilazak je jedna stvar, ali možda i na dvonedeljne prakse, uglavnom na preporuku neki dobri studenti nam dolazi i puno te dece na kraju posle ostane kod nas. Tako da mi lično puno radimo na edukaciji svih onih koji dođu kod nas u državni data centar. Možda se posljednje pitanje za obojicu, volio bih to da se dotaknemo na kraju, kako se zove, baš je brzo prošlo vreme, mislim da će ovo biti najduža epizoda koju smo snimali, što je dobar stvar, ali mislim da je bitna stvar da se promene, zato što državni data centar ima tu jako bitnu ulogu. To su 2 projekta. Prvi jeste nacionalni program za jezičke tehnologije, a drugi su otvoreni podaci. Mislim da bez državnog data centra to ne može da se razvije na nekom višem nivou. Zanima me, Bobane, tvoje mišljenje o tom procesu formiranja? Ne postoji još uvek formiran, predstavljanje strategijom. Koliko je bitno da postoji takav neki program i tako nešto da se radi u državnom data centru, ne samo u smislu razvoja biznisa, nego i za očuvanje kulture i digitalizaciju iste. Apsolutno se slažem, jako bitan projekat i ajde kažem da smo mi sa ovom platformom za veštačku inteligenciju i njenim proširenjem išli jedan korak ispred, tako da već sada imamo mogućnosti, odnosno već početkom sledeće godine će ti kapaciteti biti značajno veći, da se pruže resursi za ostvarivanje toga. Ja mislim da smo imali i pre par meseci sastanak sa predstavnicima akademije, je li tako? Aleksa Gordić im pada na pamet ko napravio Jugon GPT. Tako je.
Da, mislim, to su, stvarno, da. Sjajna priča. Da, to može biti dosta stvari, poznam da Alfa nam isto ima neke za lekare što mogu da koriste. Kažem, ponovno sad ne želim da promoviše nešto, treba se uzme ili se ne uzme. Znam da postoji taj centralizo, kad pričamo o otvorenim podacima, da je Intelija, Milan Janić, da su napravili za centralizovane data usluge, kako se zove da mogu se kroz opštine se nude, ali postoji dosta stvari koje mogu da budu onda tu prisutni u data centru, tako da to jeste, mislim, bitna stavka, To im je prirodno mesto, ajde budemo, znači mi jesmo sigurno subjektivni, ali ja zaista uvek pokušavam da se nekako sklonim iz toga da sam ja sad kao tu neki direktor, nego sve gledam kao građanin i dalje se trudim da gledam kao građanin. Ok, IT-evac, imam tu zonu, tu već ne mogu se izbacim, ali mislim da je vrlo normalno, vrlo prosto i ne samo to, nego sutra i Smart City platforma i sve te stvari, a onda i ono pitanje na koje smo, čini mi se, bilo prvo, verovatno i pravljanje još data centara u, ne znam, Nišu, no sad da ne lupam sada, ne bi da se napravi neka tri, kao što smo videli u Emiratima, znači oni u 3 Emirata imaju 3 data centra i tako dalje, tako i mi isto sigurno treba, ali je prosto prirodno, ljudi, to je normalno mesto, pogotovo ako ovo sve što smo pričali, klasa 4, 18 minuta, a što bi uopšte neko razmišljao gde da stavi, da kažem, GPT, Jugo GPT ili da se napravi Open Data za koje sam ja, kako kažem, hajde moram i to da se malo pogledam, sam dobio nagradu, čini mi se 2018 ili ne znam, ja sam stvarno to promovisao i kao Srbin, kao građanin, mislim da je to spas, da je Open Data su spas, ja sad više ne znam brojke na našoj državnoj platformi oko količine otvorenih podataka, ali mnogo je bitnije ono što smo malo pričali. Korišćenje tih podataka. Da li smo motivisali ljude, znam da imamo sjajnu ekipu iz Bora, one sigurne staze, ako sećaš toga. Ja sam bio oduševljen. Opet kažem kao Srbin, kao građanin, meni je to super priča. Znači, jedna stvar je da nateramo što više institucija da otvaraju podatke, ok, gde će da ih drže? Pa naravno u državnom data centru to uopšte nije sporno, ali i da promovišemo da te podatke dajemo zajednicima, bili smo i na konferenciji zajedno, da smo panelisti, da promovišemo te podatke da budu korisni. Ono što bih možda pozvao za kraj, kao za s moje strane, polako privodimo kraju, jeste što tiče otvorenih podataka, da razmislimo o tom konceptu, možda nekim drugačijim povlasticama za kompanije koje bi htjele da otvore svoje podatke, a ne nisu državni organi. Postoji veliki broj kompanija koji bi mogli da otvore neki dio podataka, ako bi to moglo se napravi neka lepa priča sa državnim data centrom, to bi smo mogli da budemo primjer dobre prakse, ne samo kod nas, nego u čitavom svetu. Mislim, ono kako se zove. A mislim da kako se zove, tu postoji spremnost, mislim da tako nešto može bude zanimljiv koncept. Na kraju dana, mislim, pričamo o nekim modernim konceptima, nismo stigli toga se dotaknemo, uvijek možemo ponovo da gostimo hibridni cloud, data ambasade, na primjer, kako se zove, da se isto reši. Postoji milion modernih koncepata koji mogu da se zapravo, da kritični sistemi ostanu na internim cloudima, a sve što nije na eksternim cloudima. I samo ti procesi. I to je budućnost. Ja sam pre 10 godina sam pričao, baš to mi je skoro rekao osoba iz Metropola koja je sad tamo direktor prodavanja, bio direktor u Hotelinu. I ja sam njemu tad rekao da će sve biti na cloudu za 5 godina. I on rekao, to zagledaj kakav pre cloud, mislim serveri. Ja rekao, sad ti kažem za 5 godina će sve biti na hibridnom cloudu. Recimo, kompletna državna uprava Koreje je na cloudu. Da, to oni su, mislim, prost način kako pišu strategije, sve sam odušen njima, kako su zaista, može da bude jako zaista... Jako lepo i Smart City koncept i uopšte monitoring, imao sam prilike i stvarno su na jako visokom nivou kad je to u pitanju. Hvala na tome. U principu, hvala vam na vremenu. Dragi gledaoci, ovo će biti najduža epizoda ikada koju sam do sad snimio. Mislim da će biti jako interesantna. Ja sam čuo mnogo zanimljivih stvari, pogotovo ono što bih izdvojio su tektonske ploče, to nisam znao i to mi je, kao neko obožava prirodne nauke, zaista ostaću upamćeno do kraja života. Hvala vam još jedan put i čujemo se i gledamo se u narednoj epizodi Data Mind podcasta.